Jedna lepa priča nam najavljujemo je, a dolazi iz Gruže i tiče se prosvete. Organizuje se stručni skup Smotra stvaralaštva u vaspitno-obrazovnom procesu Pokrenimo se 11. juna u Kniću, u Domu kulture. Ovo će biti predstavljanje primjera dobre prakse radionicama i radovima nastalim na radionicama uz stvaralaštvo učenika i učitelja. A moja gošća je Biljana Miljković, koja želim dobar dan. Vulović, pardon, Biljana Vulović. Dobar dan. Evo, lepa je prilika da govorimo o nečemu što će značiti koristiti puno deci, ali i vašim kolegama, učiteljima, prosvetnim radnicima. Ovo što sam ja video iz ovog programa, vrlo je jak program. Informacije. Da. Pa ajte malo da predstavimo šta će učitelji raditi tog dana i šta će moći da vide kroz prezentacije. Ovako ću da krenemo od početka. Smotra stvaralaštva je osmišljena tako da će u predpodnevnom delu biti izložba dečjih radova koji su nastali na radionicama i druženje učenika sa učiteljima pesnicima. Njih ima dosta u našim redovima. Biće tu Lucija Tasić, Biljana Miljković, Ljiljana Andrić, Vesna Ristović i Goran Joksimović. Drugi deo dana, koji počinje od 12:30, plenarni deo, predviđen je za nastavnike i posvećen je radionicama. Jer one su, za razliku od tradicionalnog časa, drugačije. To je organizovan niz aktivnosti gde deca uče kroz igru, kroz istraživanja i na neke druge zanimljivije načine, pošto igra i interakcija, pošto oni rade i samostalnu interakciju, najviše podstiču potencijale dečijeg mozga. Plenarni deo je predviđen da bude iz dva dela. U prvom delu biće nekoliko izlaganja koja će biti veoma korisna za organizovanje radionica, a i za nastavu uopšte, a drugi deo je predviđen za prezentovanje primjera dobre prakse. Evo, ja bih sad iskoristio priliku da pitam, pošto imam saznanja o ovoj metodi u školi, ajde da kažemo novijoj kod nas. Kod nas je novije, u svetu se ljudi dugo bave radioničarskim načinom rada i čak imamo jednu od 3 predstavnice u Evropi koje su začele to iz centra Stari grad. Evo sad je meni stao Ljubica, ne mogu da se setim, ni bitno, u ovom trenutku, koja verovatno dosta koristi prosvetnim radnicima, na drugačiji način se prezentuje, a deci puno znači, možda im čak nekako dođe tema mnogo bliža, barem ona koju ste htjeli da radite, u odnosu na tradicionalan način ili tradicionalni čas. Kako se pokazalo kod vas? Vi radite u Topolnici i imate prednost. Priroda vam je tu. U gradu škole imaju problem sa puno zgrada. Moraju da brinu o deci kako će pređu ulicu, da li ima pešački prelaz. Uglavnom ima, ali kod vas toga mnogo manje. Da, vrlo često radim radionice i to se pokazalo veoma dobro. Deca usvajaju baš znanja na taj način mnogo lakše i mnogo brže i mnogo bolje. Radionice vrlo često radim i u saradnji sa vaspitačicom, pošto je tamo učenika veoma malo, onda spajamo i predškolce i učenike 1. i 3. razreda. Pošto trenutno imam 1. i 3. razred, vrlo često ih vodimo u prirodu, ambijentalna nastava i u učionicama vrlo često organizujemo i povodom raznih datuma, a i spajamo nastavne jedinice koje su slične iz različitih predmeta, pa onda taj jedan dan jeste tematski dan, ali može da bude i radioničarskog tipa. Ono što, evo sad se, kada već govorimo... Ako sam dobro odgovorila na vaše pitanje. Jeste, pitanje. ali ja sam još samo malo hteo da pitam, da proširimo. Kako se pokazalo to kod dece? Da li vi vidite možda bolji efekat da deca kvalitetnije usvajaju znanje kroz ovu noviju metodologiju u Srbiji, dakle radionicu, a ne tradicionalan čas prosvetni radnik je sa jedne strane, dakle za katedrom, a deca su sa druge. Da li se deca više uključuju ovako u rad? Naravno. U stvari, na radionicama su deca ta koja rade, a nastavnik je samo onaj koji usmerava i koji prati ono što rade. Povremeno dajemo uputstva i pratimo ih i onda oni rade sami. I deci se jako dopada takav način rada, zato što rade i u grupama i između sebe razmenjuju znanja. Mlađi ponekad uče od starijih, stariji uče od mlađih i tako. Koliko ta interakcija znači, koliko znači vama? Da možda vidite na pravi način gde možda u onom tradicionalnom funkcionisanju u nastavi se možda ne grešilo, već nije vodilo dovoljno pažnje da se detetu da akcenat na neku od tema.
bilo šta, bilo koji predmet da je u pitanju? Interakcija je jako dobra, ali sad ne mogu da kažem ni da tradicionalna nastava nije dobra, ni da je savremena nešto baš previše dobro. Ja mislim da treba pokupiti najbolje i iz tradicionalnog i dobro, ono i savremeno i onda to sve spojiti u jedno. Svako od nas razvija neki svoj način rada. Insistiranje na pravilima u radioničarskom načinu rada, koliko... Odeljenska pravila se uvek na početku radionice postavljaju, ali pošto mi imamo postavljena odeljenska pravila još na početku školske godine i svakog dana se podsjećamo tih odeljenskih pravila, tako da ih se podsjećamo i na radionicama. Prosto ponekad i nije potrebno podsjećati ih jer oni znaju. Ona postoje tu da regulišu način rada, a mogu i da se menjaju. Kada deca usvoje jedno od tih pravila i kada počinju da ga primenjuju, onda vidimo gde nešto škripi, dogovaramo se i stavljamo neko drugo pravilo. Meni se jako svideo, između ostalog, kada su deca u pitanju, način obeležavanja Nove godine u vašoj opštini. Pa bih evo možda predložio ostalim gradonačelnicima, oni koji se pitaju, koji su iz resora kulture, da okite jednu jelku u gradu i da okupe učenike svih škola iz grada, zapravo iz opština. Kažite mi, koliko takvim nekim metodologijama može da se unapredi školstvo u Srbiji, a da ne pogrešimo? Da ne uzimamo, što se kaže, sve sa zapada ili sa istoka, pa da možda negde ne usmeravamo decu naopako. Zato pretpostavljam da postoji vaše udruženje i ovakav seminar koji organizujete. Pa školstvo može da se unapredi svakako. Sad, da li ćemo pogrešiti ili ne, ne znam, ali eto, to je jedan vrlo lep način obeležavanja Nove godine. A inače, ovo naše novoosnovano udruženje tako je u nekim razgovorima da se vrlo često, pošto naše udruženje obuhvata 3 škole iz naše opštine, školu u Gruži, Kniću i u Toponici, da se vrlo često sastajemo i da se deca između sebe druže, uče i rade zajedno. Evo još bih samo malo posvetio pažnje ovim radionicama, zapravo u ovom drugom delu dana, šta će sve prosvetni radnici, učitelji moći da vide i da čuju. Svetski dan zaštite voda, 22. mart, je jedna od tema, pozorište Senki, obeležavanje Uskrsa. Pretpostavljam da je to samo predlog kako obeležiti neki od praznika. Danas je Spasovdan, pa eto. Te radionice su nastale po značajnim datumima svetskog kalendara. Inače, izlagači, prezenteri tih radionica dolaze širom naše zemlje. Nemamo ih samo odavde. Dolaze iz Vojvodine, iz Hrtkovaca, iz Barande, dolaze iz Aleksinačkih rudnika, iz Valjeva, dolaze iz Štrpca sa Kosova, dolaze iz Donjih Leskovica kod Valjeva, Lugavčine kod Smedereva, dolaze prosto sa svih strana i bit će program veoma raznovrstan. Vidim da ste se Imaće potrudili. dosta toga da se vidi i svi koji su zainteresovani za razmenu ideja i uopšte iskustava mogu da dođu. Gledajući program i gledajući izlagače, ja mogu da vam kažem da ste samo u jednom pogrešili, a to je što traje samo jedan dan. Jer ovo će biti potrebno da se malo i protumači, možda da se razmeni. Jeste odvojili malo vremena da kolege popričaju između, van ovog dela radnog? Iskreno, ja se bojim da to ne traje previše dugo. Inače, bit će pauze na kojima će kolege moći da se druže. Pauze su baš zbog toga i napravljene, jer to su kolege koje se i poznaju što preko društvenih mreža, što sa nekih drugih skupova i bit će svakako vremene i za druženje, i za razmenu iskustava, i za razmenu ideja. Trebalo bi da posle svake radionice bude odvojen neko vreme da se razgovara o toj radionici, ko želi da postavi neko pitanje ili nešto da se diskutuje, ukoliko budemo imali vremena, jer stigao je zaista veliki broj radionica, broj koji nisam očekivala, a morala sam da smanjim na 13, iako je trebalo da bude 8. Ono što je meni posebno značajno, da kroz ovakav sadržaj, ne samo prosvetnim radnicima, već se i deci prezentuje mnogo toga, prosto čitav sistem društveni kako funkcioniše, jer dosta pažnje je posvećeno i oblastima kulture, dosta pažnje brizi o prirodi, ima i turizma. Između ostalog, evo, nažalost, žena koja više nije sa nama, Nataša Đurđević, bi se jako obradovala. Hoće li ono, zašto se, recimo, ona zalagala u vašem kraju, u vašoj opštini, biti popunjeno u ovim danima? Pretpostavljam da će neke kolege ostati da prenoće, pa
makar da se bave malo seoskim turizmom. Da, uključen je i seoski turizam iz Knića. Doći će neki od predstavnika tih seoskih domaćinstava i doneće neke svoje proizvode i na taj način prezentovati seoski turizam, a inače oni su nam i ustupili Dom kulture, taj kulturni centar iz Knića i ovim putem im se zahvaljujemo. I dosta toga su nam još obezbedili. Mi ćemo se potruditi da ispratimo ovaj značajan dan i u vašoj školi i za uopšte region Gruže i Šumadije, jer jeste značajan. Hoće li biti prosti radnici iz Šumadije? Ja pretpostavljam da ste ih pozvali. Naravno, biće društvo vaspitača iz Kragujevca, biće nekoliko osnovnih škola iz Kragujevca sa svojim predstavnicima, biće predstavnici tamo naših kolega. I ono što moram da kažem, posebna nam je čast da će biti 4 edukatora godine na tom skupu, kao izlagači. Jedan u uvodnom delu sa razvojnim radionicama, a ostala 3 u onom delu gde se prezentuju primjeri dobre prakse. Hvala vam puno. Očekujemo genijalce iz Gruže i genijalce u budućnosti iz Šumadije kad porastu, pa će valjda dati nešto svom kraju. Hvala puno vama. To je efekat ovoga, je li da? Da. Hvala puno vama što ste dozvolili da predstavimo i promovišemo svoje udruženje i svoj rad, neke svoje početke. Želim vam puno sreće i u radu uopšte, a i uspeha u ovom stručnom skupu. Nadajmo se da će postati tradicija. Hvala. Hvala vama. Našli smo jedan dobar snimak sa društvenih mreža. Nemanja Radulović, pogledajte ovo.